Posle 4 godine Beograd je ponovo epicentar evropske košarke. Na Final Fouru snage su u Beogradskoj areni u prvoj polufinalnoj utakmici odmerili Olimpijakos i Efes, dok smo u drugom polufinalu gledali čuveni El Clasico između Barcelone i Reala. Koje su prognoze, ko će sa peharom šampiona Evrope otići iz Beograda i šta ovo takmičenje donosi našoj zemlji i gde je srpska košarka danas? E o tome razgovaramo sa Nemanjom Đorđevićem, novinarom Tanjuga, i Milošem Šaranovićem, sportskim novinarom. Ja im želim dobro jutro. Dobrodošli. Takođe. Jutro smo negde onako malo kad smo prelistavali štampu, a i vidim da je štampa pisala, očekivali smo susret najboljih, najjačih iz košarke, ali nismo očekivali toliko neizvesnosti. Je li bilo zaista tako? Pa jeste, ja sad pokušavao sam sinoć da se setim posljednjeg Final Fora gde je u obe polufinalne utakmice viđena drama, a zaista je u pravom smislu te reči bilo dramatično. Efes je dobio trojku Micića sa sirenom, ovamo je lomljena utakmica u posljednjih 20 sekundi i mogla je da se još jednom prelomi da je Mirotić pogodio sa centra. Ne pamtim da su obe polufinalne utakmice. Često se desi da jedna bude ili ode u produžetak ili da zaista bude neizvesna do samog kraja, a druga ili kako god prva bude rešena nekako normalno sa 10-15 poena razlike. Dodatni je paradoks što su ovde obe bile rešene u jednom trenutku. Barcelona je dobila Real negde još u prvom poluvremenu, ali na kraju to nije sačuvala. I Efes je imao prednost koja je delovala kao nedostižna, ali bila je dostižna. Tako da ne mogu da se setim. Eto, ne mogu da kažem nikad se nije desilo, ali da ja pamtim, nije. Dobro. I da si ti, zapravo jesi sigurno, pa svi komentarišemo, šta si ti pre toga rekao? Jesi rekao da će biti proći ova dva tima? Pa dobro, sad lako je uvek praviti se pametan, da kažem, jutro posle, ali nekako kogoda me juče pitao, meni je Efes imao tu prednost, kogoda smo mi bliži, da kažem, Olimpijakosu i svemu tome, kogoda Vasa igra za Efes, ali nekako sam imao taj utisak, jer se Efes nekako tražio cele sezone, a i nije mala stvar kad si aktuelni prvak Evrope. To donosi, ima neku težinu i evo videli smo kako se to završilo na kraju, jer kada je jedna utakmica, sve ono što se događalo u prethodnom delu sezone nekako pada u drugi plan. A sa druge strane, Barcelona imala tu nesreću da je Real pobedila 5 puta za redom i tako se to nešto obično u sportu nekada i namesti, da ne možeš nekoga beskonačno da pobeđuješ te sezone koliko da si kvalitetniji i bolji, a u krajnjoj liniji El Clasico je utakmica koja se često igra na jednu loptu i Real je to apsolutno uspeo da kazni i po meni potpuno zasluženo prošao u finalu. Da, i evo, Micić kaže, verovao sam da ulazi, bio je maestralan u polufinalu, to danas ocenjuje celokupna štampa. Srbin je trojkom doneo pobedu Efesu u poslednjoj sekundi, a posle meča je bio i tekako zadovoljan. Ovo je bila slična utakmica kao u prvom delu sezone. Naučio sam lekciju, promašio sam dva slobodna bacanja pre ovog šuta, ali sam verovao da ovaj može da uđe, rekao je Vasa i potom dodao, ovde nema ljubomore, da je trener prozvao Larkina, bio bih miran, ja sam samo iskoristio priliku. Delo je strašno jednostavno. Da, kad pročitaš kao, ok, da je ušao Larkin, nema veze, igra Larkin, ja ušao i evo, imao dva promašaja i na kraju, kad je trebalo, uradio odlučujuću stvar. Ovo što kaže da je verovao da će ta lopta da uđe, u to sam potpuno ubeđen, pošto onako ne šutira čovek koji nije siguran da će da uđe. I potpuno je fascinantno koliko je Vasa Micić od jednog talentovanog klinca koji je vrlo rano počeo da igra seniorsku košarku, onda dugo bio sasvim dobar, ali ne i toliko vrhunski, izrastao u spektakularnog igrača i jednog od najboljih Evropljana, i to već drugu sezonu za redom. Mislim da je negde tu loptu ka košu usmerila i činjenica da ga nema u prvoj petorki Evrolige ove sezone. Prošle godine je bio najkorisniji igrač i pretpostavljam da je to bio dodatni motiv da negde odigra sinoć baš kako valja, odigrao je bez greške, odigrao je strašnu utakmicu. Biće zanimljivo to finale jako. Pitao si i pomenuo si u najavi da je finale pred nama. Mislim da niko nije za Efes nezgodan kao Real od svih ekipa koje su bile u opticaju. Tako da verujem da nas čeka još jedna bitka i još jedna drama. Kakva je istorija njihova? Nisam baš neki odmah ti kažem poznavalac. Novija istorija, ili ove godine dve legale utakmice dobili po jednu, jedni i drugi, i to kod kuće. Prošle godine je isti odnos bio u Evroligi, ali je Efes prošao Real u četvrtfinalu i isto čini mi se 2-0, 2-2, 3-2, svako je dobijao kao domaćin. Tako da su oni vrlo izjednačeni po rezultatima.
Stvar koja može da presudi to finale i mislim da negde na ovom nivou košarke i generalno u sportu, kad se dođe do tih finala, završnica velikih takmičenja, polufinala, sve jedno, Final Four-ova, ogromnu ulogu imaju treneri i koliko god meni nisu pretrano simpatični, najiskrenije ni Ataman ni Laso, imam utisak da su sinoć oni odradili ogroman deo posla, posebno u ovom španskom derbiju gde je po svemu na papiru Barcelona bolja ekipa i na kraju krajeva učinak u ligi ove godine i taj međusobni njihov skor koji je Nemanja pomenuo, ali kao da Jasikeviću su još malo nedostaje. A ovde su dva onako stara, iskusna lisca, dva trenera sa previše utakmica za sobom i to važnih, velikih, odlučujućih. Tako da očekujemo onako ozbiljno nadmudrivanje i nemamo neki veliki izbor osim da navijamo za Efes zbog Micića i na kraju krajeva da navijamo protiv Reala zbog Reala. Ali bit će vrlo zanimljivo. Ali dobro, ako svi kažemo da je Euroliga, da je to posle NBA-a najkvalitetnije košarkaško takmičenje, jesu li zaista dva najbolja došla do kraja? Pa, ova sezona Euroligije je dosta specifična, pre svega i zbog, kroz prizmu ovoga što se događa u Ukrajini, jer i kao što znamo, izbačeni su ruski timovi negde na pola sezone i to je nekako drugačije prekrojilo tabelu. Ali konkretno Efes, ono što sam i malo čas spomenuo, kao aktuelni prvak Evrope u ovom trenutku, ove sezone igrao jako loše. I mnogi nisu očekivali da se uopšte domogne Final Four-a, a oni su postepeno, baš i kroz Atamana, koji je to, verujem, namenski radio, došli do toga da se opet bore za titulu prvaka Evrope. Kada izbacimo CSKA i ostale, da kažemo, i Zenit, koji je bio jako visoko kotiran, moja neka ocena jeste da su četiri najbolja tima Evrope u ovom trenutku na Final Four-u i to smo u krajnjoj liniji juče mogli da vidimo u polufinalu, jer su bile dve izuzetno, izuzetno izjednačene utakmice. E, sad, kakav je uopšte osjećaj kada se ovakav jedan sportski spektakl dešava u Beogradu? To bi isto bilo kao kad bi se desilo sutra da se finale Lige šampiona takođe održi u Beogradu. Kakav je uopšte osjećaj? Šta to znači za nas? Šta to znači za srpsku košarku? Iako nema srpskih timova. Da, dobro je što postoji bar neki igrač i što imamo nekog predstavnika. Ogromna stvar je to što se realno u Beograd slilo ono najvrednije što evropska košarka ima i od ljudi koji igraju, ne igraju, kogod je mogao da dođe, došao je. Iz Amerike su stigli vrlo zanimljivi gosti, veliki broj legendi srpske košarke je tu. To je onako jedan dobar trenutak kada je svima važno da se ovde nađu. I ja se iskreno nadam, mada sam se nadao i 2018. da bi to moglo da bude krupna stavka, kada je jedna druga tema u pitanju, a ima direktne veze sa srpskom košarkom i njenom budućnošću. Ja živim u kraju u kome se od uvek igra dobar basket. I to, ono, beogradski blokovi su poznati po tome da deca od malih nogu imaju koševe terene. Sada je nekoliko firmi renoviralo terene, oni izgledaju spektakularno, vrlo su moderni, čisti, novi, ispravni i dece nema. Igraju neki matorci mojih godina ili neki ljudi od 35 i plus. Dece generalno nema ni na jednom terenu. I dece ima jako malo na terenima. Meni je to negde svaki put kada se nešto veliko i važno dešava, prva stvar o kojoj razmišljam, da li će na kraju krajeva, juče je grad bio šaren, Olimpijakosovih navijača je bilo daleko najviše, ali svako ko je prošao, pa i čak i kroz ceo Beograda, a o Novom Beogradu da i ne pričamo, znao je da se neki košarkaški događaj veliki i važan odvija. Iskreno se nadam da će neki veliki i važan rezultat reprezentacije Srbije biti u stvari to što će probuditi malo više interesovanja za košarku. Mi je volimo i dalje. Naravno, košarka je ovde, pa uz fudbal, daleko najpopularniji sport, ali bih jako voleo da je klinci vole. I nekako mislim da je ključna bitka ovog vremena, sada da ne idemo u preduboko. Kako motivisati da zavole? Ma kako ih oteti TikToku, odnosno da. Kako ih poslati negde sa loptom napolje, a device... Mimo ekrana. Da odmori malo. Da drže loptu, a ne telefone. E, i hoću o srpskoj košarci da pričam u nastavku, ali jel znamo uopšte koliko se ljudi slilo u Beograd? Jer radili smo nešto vezano za Final Four, a i znam od mnogih ljudi da niste imali u poslednjih 10 dana slobodnu sobu hotelsku naći. Neke cene su dostizale i do 800 evra za noć. Znamo koliko je ljudi došlo? Nema ni stana na dan, nema ničega. Apsolutno su svi kapaciteti popunjeni. Ja sam juče nekim spletom okolnosti morao taksijem da dođem na posao. Mislim da bih lakše bih našao avionsku kartu nego taksi. Po nekoliko koliko sam uspio da čitam, naravno, najviše ima navijača Olimpijakosa, je nešto preko 100.000 ih je stiglo u Beograd.
Samo Olimpijakos. Samo navijača Olimpijakosa. Sada, opet s druge strane, navijača Reala nema toliko. To smo baš komentarisali. Efes sve ukupno, da se ne naljute ljudi, ali oni tih, da kažemo, klasičnih navijača nemaju više od 1000. Nekih je pola došlo u Beograd, Barcelona i koliko toliko, ali da kažemo sve zbirno i sa tim nekim neutralnim i sa ljudima koji prate ovakve događaje, ja mislim da je sigurno 150.000 ljudi došlo u Beograd za ova 3 dana, 4. Kad po ovom pitanju poredimo 2018. i ovo što se dešavalo juče? Pa Olimpijakos je taj koji pravi razliku, odnosno tada je Žalgiris bio taj četvrti, ako tako postavimo stvari učesnik. Nemaju, interesantno je, ali nemaju Španci. Barcelona još nešto ima, njih je bilo juče, čuli su se u hali. To je meni, recimo, bio jedini kontrast kada pričamo o 2 dramatične završnice i 4 vrhunske ekipe i onako zaista nivou košarke koji je dostojan završnice najvrednijeg takmičenja. Nestvarna je razlika u atmosferi bila. Sa jedne strane je gorelo na Olympiakos Efes, a na Real Barca mi je negde malo nedostajalo tog žara. Pa malo da, s obzirom da smo mi neutralni posmatrači. Ono što, mislim, naravno meni je kao nekome ko to mnogo voli jako važno da je košarka vrhunska, pa makar, mislim, ne baš ne bilo publike, ali nije mi toliko bitan ambijent. Ali da bi bilo još arenije, da bi bilo još impresivnije, nedostajao je doprinos navijača i Španije, ali oni, čak i na fudbalu ih nema toliko kada igraju Real ili Barsa neke završnice, koliko može da bude Grka, Turaka, Nemaca, videli smo pre neki dan. Da. Dobro, Fenerovi su pre 4 godine, dosta je više bilo Fenerovih navijača, ali to dolazimo do navijačke kulture. Olimpijakos i Fenerbahče i ti timovi koji imaju kontinuitet velikih uspeha u najvažnijim sportovima, imaju uvek tu, najorganizovaniju podršku i tu pravu podršku. Navijačke grupe ih prate. Jer to prvo polufinalo, Miloše, kao što si rekao, kao da si igralo u Pireju, jer 80% hale su navijači Olimpijakosa. A ovo drugo, navijači Reale Barcelone, barem košarkaški, ja imam utisak da je to više porodični pristup, da oni dođu da isprate svoj tim, da nešto pojedu, da odu do grada u Komsu, da vide znamenitosti i da posle toga idu kući. Dobro. A jesmo li mi najviše u ovom meču zbog Vase navijali za... Boga mi, kako ko? Ovi koji navijaju za Crvenu zvezdu su definitivno navijali za Olimpijakos. Tu postoji jako bitan faktor, a to je da su navijači Crvene zvezde i Olimpijakosa već preko 20 godina u bratskim odnosima i pored tog stana na dan i hotela, verujem da mnogi spavaju. A to koliko je Vasa poremetio, to ću da vas pitam. Vasa ih je strašno poremetio, pošto je za subotu... Velike su planove imali. Da, u nedelju je zakazano finale, kraj sezone u Superligi Srbije. Zvezdi je neophodan bod protiv Voždovca kod kuće, osvoji 5 uzastopnu titulu, pa su oni sve to već isplanirali da proslave zajedno, da šetuju po Beogradu, idu ka pobedniku. Sad im je Vasa to poremetio, ali ne sumnjam da će oni ostati svakako. Ovi koji ostanu da gledaju za 3. mesto, oni će ostati da gledaju sve. Da, jasno. Šta je sa arbitrima? Naš čovek je sudio. Kako je u tom delu prošlo juče? Je li sve bilo okej? Je li nije bilo nikakvih zamerki? Da, meni je jedan onako detalj, sinoć onako ostao vrlo upečatljiv. Poslednji šut Mirotića na ovoj drugoj utakmici je bio iz očaja i iz teške pozicije, ali on uspeo da šutne i nije baš da mu niko nije smetao. Međutim, fascinantno je koliko su jedni bez razmišljanja proslavili pobedu, a drugi izašli vrlo mirno, bez nekog pritiska i bez ikakve drame. Mislim da je suđenje u Euroligi jako dobro i kad pominješ naše arbitre, ja bih voleo da naši arbitri koji sude Euroligu sude tako dobro i kada sude na lokalnoj sceni. Imam utisak da je ovde zaista prosto lestvica podignuta dovoljno visoko, da svi koji su deo Final Fora od onog organizacijalnog nivoa, pa čak i do publike, imaju osjećaj da je to nešto veliko i vredno i da su negde na svom maksimumu. Tako da mislim da je i suđenje... Imam utisak, ne znam kakav je tvoje, ali čini mi se da je kvalitetno. Evo pričamo konkretno o Iliji Beloševiću. Pa dobro, Ilija Belošević je neko ko... Nije mu prvi put. Da, nije mu prvi put, čovjek koji ima najviše... On ima najviše iskustva, kako neki kažu... Pa ima i najviše meča, najviše puta je delegiran. Nešto prošle godine se pojavila neka tabela, on je nešto 402... 402 meča, ali Monika je u tom trenutku bio recimo na 380, tako nešto, da. Tako da, mislim, i to je, meni je to nekako potpuno normalno. Ovo što ti kažeš, detalj koji je meni zapao za oko je taj da su oni u prvoj utakmici prvi put video servis, znači da provere svoju odluku, gledali nešto krajem 3. četvrtine. Što se apsolutno podudara s ovim što si ti rekao. Shvatili su važnost svega i hteli su da puste te najbolji igrače Evrope da pokažu da ono što najbolje rade, jel te, da igraju košarku i da oni zasijaju. A oni su tu... Ako nešto krene po zlu i u tim trenucima, i stvarno smatram da ono nije bio faul nad Mirotićem, jer ne možeš ono svirati u polufinalu Evrolige, 3 bacanja, nije, u NBA-u možda, ali čak ne verujem ni u NBA-u. U sezoni.
U sezoni možda, da. Dobro, i gledali smo kako igraju četvorica evropskih najboljih. A gde smo mi? Ajde prvo, gde su srpski klubovi dana? Koliko smo mi daleko od Final Foura? Bojim se da trenutno jesmo daleko. Iako su ulaganja u dva srpska košarkaška kluba, Crvenu zvezdu i Partizan, zaista vrlo ozbiljna. I nekako daleko su oni od ekipa koje su bez nade, bez budućnosti i bez, da tako kažem, nekog ono rezona sportskog da se nadaju velikim rezultatima. Ali je i dalje ta jaz ogroman. Ovde se priča o budžetima od 5-6 miliona evra, što je 7, što je za naše pojmove zaista impresivno i siguran sam da ima mnogo onih koji će postaviti, pa čak i s pravom, pitanje čemu to i čemu takva investicija. A ovaj nivo je 30 plus. Tako da... Pa samo Larkin i Micić imaju tih 7 miliona godišnje. Jako je teško. Dva igrača. Mislim, košarka je igra u kojoj, da, 12 ih je u ekipi, 15 ih je obično ukupno u negde rotaciji, ali dvojica, trojica spektakularno dobrih su dovoljni da pobede bilo koga. I ono što je takođe značaj tog ogromnog budžeta i velike količine novca koje se ulaže, pored organizacije, logistike, kvaliteta treninga, tu čak mislim da mi nismo u zaostatku. Naprotiv, mislim da treneri koji rade ovde rade i više i nekako čak možda i istrajnije sa igračima, ali prosto je tamo izbor takav da taj 7. ili 8. ne znam, Sinić Kozer, koji je 9. ili 11. igrač Reala, praktično odluči utakmicu. Predugi su ti timovi, ono, žargonom košarkaškim, to šta oni imaju na klupi i što može da uđe makar 2, 3, 5 minuta da odigra, to je nama i dalje nedostupno. I nisam siguran, iako je Crvena zvezda odigrala vrlo korektno Euroligu ove sezone, teško da recimo više od 2, 3 igrača iz srpskih klubova mogu da se nađu u ovim ekipama. I samim tim nije jednostavno juriti se sa njima. Ja sam potpuno ubeđen da je, bez obzira na čitav niz zamki na tom putu, jedino rešenje praviti igrače nemilice i kada imaš 5-6 svojih, na kraju krajeva to je i ključna snaga Crvene zvezde ove sezone, što ima nekoliko igrača koji su ovdašnji i dovoljno dobri i onda na to dodati par super zvezda. FSU je Larkin, jedini Turčin, na primjer, koji se juče pojavio, iako i Larkinu verovatno deda nije slutio da će jednog dana biti Turčin. Tako da mi to još uvek nemamo. Meni je drago što nemamo. Ja sam malo stari konzervativan. Mene bi nerviralo da 12 stranaca igra recimo za Partizan. I već kada vidim da ih je 6, nisam oduševljen. Ali to je put. I to je jedini način u svim sportovima. Priča o futbolu je vrlo slična. Dobro, ne znam sam da li da nas raduje ili da nas brine to što financije uglavnom dominiraju, da budemo ovde gde smo. Znaš šta, s jedne strane ne može da nas raduje, ja mislim da je s te strane sport na pogrešnom putu i da ne može novac biti jedini kriterijum. I između ostalog, zbog toga se uzdam u ono što sam pomenuo, neki uspeh reprezentativne košarke, jer tu financije nisu tema. E, to sam hteo sad da vas pitam. Septembar nije daleko. Nije, bliži se, da. Koliko stoje stvari bolje po pitanju selekcije, ako stoje bolje? Ne znam, znam da je jedan onako vrlo radikalan zaokret i da je pristup Saše Đorđevića, pa onda Igora Kokoškova i danas Svetislava Pešića, siguran sam, bitno različit. Na kraju krajeva oni generacijski ne pripadaju istoj košarci. Pešić je bio trener Đorđevića u krajnjem slučaju. Pa i školski ne pripadaju. Aj, Đorđević koliko i toliko, a Kokoško svakako ne. On je proamerički trener, čovek koji... Mislim, naš čovek, naravno, koji je tamo napravio karijeru. Ja se nadam da će biti drugačije i bolje i mislim da je nestvarno važno. Samo iz jednog razloga što nama polako reprezentacija stari i koliko god da ima nekoliko igrača koji su u odličnim godinama i koji će svakako moći da odigraju još neko prvenstvo veliko, ima i dosta onih koji se negde bliže ili su na zenitu karijere ili ga prolaze. I s te strane je... dragoceno negde, ako je moguće, naravno, sklopiti ekipu koja bi bila dovoljno moćna da zaigra za evropsku titulu, koju nemamo predugo za moj ukus i za naše poimanje značaja srpske košarke, ali i voleo bih da vidim bar 2, 3 igrača koji će negde u nekoj daljoj budućnosti moći da budu super zvezde. Bitna stavka, naravno, Jokić, to je jasno kao dan i imam utisak, pričali smo pre nego što smo ušli, da mi se čini da je Pešićev pristup dobar i da je retorika koju koristi njegova najprirodnija, koga zna, ništa on tu ne glumi i ništa nije prilagodio, ona koja će Jokića povući u reprezentaciju, odnosno dovući, vratiti ili kako god,
I imam utisak da bi pod Pešićem on mogao da igra ono što najviše voli. Odnosno da igra malo slobodnije nego što sistemi dozvoljavaju. Ako se to desi, ako Bogdan Bogdanović bude zdrav, a eto, nadajmo se da hoće, a ako Vasa Micić bude igrao, ma ne mora čak ni ovako kako igra poslednji godinu i po dana, nego nek ne bude znatno gori. Eto te trojice koji su već trojice koje mogu da povuku, na kraju krajeva Teodosić je tu i dalje. Pa, Kalinić, Bjelica, sad mislim, nikad uzmemo da nabrajamo, ali ono što si rekao i što smo ti ja malo čas konstatovali, jako je važno da, verujem da Svetislav Pešić zna bolje nego svi mi zajedno, ali mislim da ne možemo i ne smemo sebi da dozvolimo da igramo košarku koja nam je donela baš to poslednje evropsko zlato ili poslednje svetsko zlato. Em što ta košarka više kao takva ne postoji, em što je jako važno iskoristiti, ja čak ne mogu Nikolu Nokića da zovem ni generacijskim talentom, on je igrač koji se pojavlja jednom u stotinu godina i to je nešto nestvarno. Njemu treba dati loptu ruke. Daleko od toga da treba Srbija da prepiše igru Denvera. Ali Nikola Jokić mora da bude taj od koga će sve počinjati i s kojim će se sve završavati i gledati sve ovo oko njega. Sad si mi malo načeo, pretpostavljam da će ti biti odgovori na moje sledeće pitanje. I evo, Miloš je pričao malo pre kako treba i da podmladimo ekipu i sve to. Da li smo zbog svega toga mi sada došli u situaciju da su nam sve oči uprte u to da li će da igra Jokić, koliko je ovo čemu je Miloš govorio nas dovelo do toga da se fokusiramo samo da li će, pošto je definitivno najveća i po kvalitetu i po svemu ostalom najveća zvezda trenutno, a koliko je sam Jokić zaslužan za to što smo mi sad svi samo fokusirani, hoće li biti Jokića u reprezentaciji? Kod nas u suštini, mi smo takav narod, postoji ili je voda ledeno hladna ili je vrela, ne postoji nešto između. I ceo taj animozitet, nažalost, postoji sad opravdano, neopravdano, dobar deo javnosti koji Nikolu Jokića vidi kao nekog negativca i čoveka koji ne želi, ne voli, sad idu u tu meru da on ne voli svoju zemlju, da ne želi da igra za svoju zemlju. Meni je samo potpuno logično bilo poslednji put kada nije igrao, što je bilo, on je te godine potpisao jedan od najvećih ugovora u istoriji NBA ligi. A tebi niko ne može da garantuje da ćeš na nekom trčanju na košutnjaku da nećeš stati u rupu i daleko bilo, na primjer, slomiti zglob. I onda sve to što si radio pada u vodu zbog jednog leta. Opet, s druge strane, ne želim nikoga da branim. Ni spomenuti Aleksandar Đorđević nije igrao sve šampionate. Ni Predrag Danilović, ni Vlade Divac. Svi oni su u nekom trenutku života, ne znam, i dobijali decu i potpisali velike ugovore, išli u NBA i prelazili u druge velike klubove, pa je javnost imala razumevanja. Sad Jokić je neko ko je nama doneo srebro iz Rio de Janeira, igrao je, nije da nije igrao za reprezentaciju, nije da nam nije doneo medalje, ali mislim da u dobroj meri, ne mislim da Srbija nema šanse za medalju bez Nikole Jokića, ali mislim da sa Nikolom Jokićem ta Srbija dobija potpuno drugačiji oblik i postaje apsolutno prvi favorit po meni Eurobasketa, jer je to, kao što sam rekao, čovek koji, mislim, gledali smo iz noći u noć, koji može da reprodukuje sam 80 poena, što kroz asistencije, što kroz sobstvene poene. Da li ćemo u septembru, u kojoj ćemo situaciji biti, što ti misliš? Da hvalimo Jokića ili... Ne, ja se nadam da ćemo ga hvaliti. Ja se nadam da će reprezentacija odigrati ono što nekako čekamo sad već par godina. Malo nam se čini da možemo više i da vredimo više i kada staviš stvari vrlo jednostavno na papir, posebno kada su evropska takmičenja. Srbija je prošle godine imala najkorisniji igrač NBA lige, najkorisniji igrač Evrolige i čovjek koji je bio najkorisniji igrač završnice Evrokupa. Finala Evrokupa, da. Ili finala Evrokupa. Pa Evroliga tim podom izbacila na dokumentarac Srbija, zemlja MVP-a. I onda je ta zemlja došla u kvalifikacije za olimpijske igre u svom gradu i nije prošla. Nije nekada individualni kvalitet sve, ali mislim da je trenutno, imam utisak, zaista ne mogu da tvrdim, ali imam utisak da stvari stoje relativno dobro i da će te najveće zvezde i najbolji igrači biti tu. Imam utisak da će Pešić pošteno sklopiti reprezentaciju, daleko od toga da nisu njegovi prethodnici, ali da neće biti nikakvog prostora za analizu da li je neko trebalo da igra, a neko možda nije. I ono što je možda i najvažnije, imam utisak da nisu ostale evropske selekcije trenutno to što su bile ili što će biti one koje rastu ili one koje prolaze, tako da je dobar trenutak da se nešto veliko uradi. A na kraju krajeva mislim da je ključni cilj taj Pariz 2024. Neozbiljno je i strašno da mi maštamo o olimpijskoj medalji i osvajali smo je prečesto. Ima jedna stvar, samo da ne zaboravim, a jako je važna.
užasno nepristojno i pogrešno porediti vremena. I nekada je reprezentacija bila mesto gde... Ili ušte može da se gleda sad kroz te vremenske prizme? Pa ne. Znaš šta, ti odeš sa reprezentacijom na evropsko prvenstvo 75. ili na svetsko 82. i ako odigraš kako umeš, tebe kupi odličan italijanski klub i ti imaš ugovor mnogo veći nego što bi imao u Jugoslaviji tadašnjoj. Danas ti bez reprezentacije napreduješ, svi su kanali otvoreni, svi sve vide, svi sve znaju, scouting funkcioniše. Nikola Jokić je postao superzvezda bez ikakvog traga reprezentacije, odnosno nikada on nije kroz reprezentaciju porastao, napredovao, otišao dalje. Imam utisak da prosto i današnje generacije, a i moja generacija kao njihovi roditelji, malo traže prečice i nekako ako dete sa 17 može u dobar kamp u Bilbao, bolje tamo nego na kadetsko prvenstvo Evrope sa reprezentacijom Srbije. Ja mislim da je to pogrešno, ali nekako nisam u njihovim cipelama, pa ne znam. S te strane se plašim da reprezentacija prosto više nije ta odskočna daska, nije mesto sa kojeg ti ideš u orbitu, nego je mesto gde one koji su već u orbiti nekako treba sakupiti i ukomponovati. Da. I dobro, septembar nije daleko, ali ono što nam je svakako tu pred vratima jeste to sutrašnje finale za koje svi najavljuju da će biti spektakl. E sad, može li da se desi da nam se iznevere očekivanje, pošto su ova dva polufinala bila toliko dobra, može li da se desi da sutra bude... Može, mislim, lopta je čudo, što kažu Amerikanci, lopta ne laže. Ako ne bude jedna ekipa mogla da pronađe ritim, ako ne uđe u šut, s druge strane, ako to druga ekipa bude znalački koristila, ti ako u takvoj velikoj utakmici odeš na 15-20, ništa nije nedostižno, ali ako odeš na 15-20 poena razlike, upravo i kroz Atamana i Lasa i gomilu preiskusnih igrača, samo Real ima šestoricu, sedmoricu igrača koji imaju preko 30 godina, nije ošto isključeno da se to dogodi. Opet, sa druge strane, mislim lično da se to neće dogoditi i mislim da ćemo gledati sad. Da li će baš biti na jednu loptu, ne znam, ali mislim da će biti jako dobar meč i opet ću se usuditi da dam, koliko god je Real Madrid neko ko u finalima igra neku svoju igru i finala posmatra na drugačiji način, daću prednosti ne samo zbog Arsija Micića, a na dolu Efesu. Miloš? Pa da si pitao, u novembru ili decembru znali bismo da Efes ne može ove godine da igra Final Four jer su dovoljno loši. Da smo pričali u martu, Real je u takvom problemu bio da nisu ličili ni nešto zaista. Februar, januar, još i nekako. Tako da imam utisak da su trenutno našpanovani jedni i drugi kako valja. Odnosno da je ta kriva njihove forme na vrhuncu u Beogradu ovog vikenda i jako mi je drago zbog toga. Siguran sam da neće biti lako rešena. Mislim da će biti sa manjim brojem poena, sa više tuče. Nekako su ta finala Evrolige fizički jako zahtevne utakmice. Ali nisam siguran da će Efes da osvoji. Da, zbog Micića naravno, ali nekako toliko sam puta u životu otpisivao Real da više zaista nemam obraza. Tako da... Pa evo, protiv Manchester City pretpostavljam da će Real. Da... Zaista ne, ne. Da će Rudi Fernandez, koga mislim da ono niko dalje od ukućana ne voli pogoditi neku trojku pa s jedne noge. Pa i da će Ljulj u svoje 35. i da pokaže da što da ne. Dobro, Vase nema u nedelju, on igra sutra, što onda sve ove koji navijaju za Zvezdu ništa ne... Lišava problema u nedelju. Lišava problema, da, navijanje. E, a što se tiče atmosfere, šta mislite da će biti bolje? Pa neće sada, mislim, ta utakmica za treće mesto je na kojoj će se pojaviti Olimpijakos. Da, ali iz Olimpijakosa 100.000 što ste rekli. Jeste, ali ja mislim da ne postoji besmisleniji sportski događaj od utakmice za treće mesto. U bilo kom sportu, to kada pričaš sa igračima, treneri još i nekako vide nešto što možda može za neku sledeću. Kako uopšte budu motivisani igrači? Budu očajni. Oni zaista budu očajni. Posebno što mi pričamo o ljudima koji će u subotu da odigraju tu besmislenu utakmicu za treće mesto, a onda da jure na avion jer igraju play-off svoje lige i nešto mnogo važno za 36 ili 48 sati. Tako da je utakmica za treće mesto najveće mučenje. Jasna su mi televizijska prava, jasni su mi kompleti ulaznica, jasno mi je da ti turisti koji dođu u Beograd ili u neki drugi grad koji organizuje, daj neki program bar 3 dana, ali mi nije jasno čemu služi. Se slažeš isto? Pa, apsolutno, jer ti meni je u tom trenutku, ja znam kad ono, ranije kad smo igrali,
kompetitivne termine za fudbal, pa se ne javljamo jedni drugima na telefon dva dana, a sad si ti izgubio potencijalno najveću utakmicu u svojoj karijeri i onda sutradan ili za dva dana trebaš da igraš za neko treće mesto. Revijalno. Mislim, meni što opisuje za treće mesto, kako, ili kad izgubiš u finalu, kako mu stavi onu medalju, on je tako skine. Znači, čak ne dozvoli da mu je stavio oko vrata. Tako da verujem da samo baci u neki ćošak, ono, ostave kad dođe kući i više nikada ne pogleda u životu. Da. Momci, hvala vam što ste govorili za urenak i evo, vidjet ćemo šta će sutra biti.